Ne znam, još je u šatoru. Još spava? Da, nešto nije u redu sa njim. Idem ništa se dešava. Ivček, za ime bogova, šta te spopalo? Perune, dobili smo mi nova oružja i odela, čak nam se i automan pridružio. I sve to odlično, ali nama Vizantija još uvek predstavlja problem. Mi se nje još uvek nismo rešili. Dobili smo mi bitku. Mislim da sledi rat. Rat možda i sledi, Ivček. Ali svaki od onih momaka tamo ima srce ratnika u sebi. Svaki bi dao život za drugoga. Zašto nije dovoljno da te uteši? Znam, izvini ako kvarim raspoloženje, ali ne znam, imam osjećaj da sledi nešto jako, jako loše. Možda i sledi, Ivček. Možda si ipak u pravu, ali za ime bogova mi smo Sloveni. Sloveni do smrti nakon toga. Gledaj ovako, došao si u naš kamp nenajavljen, nijotkud, da nam kažeš da si Sloven. Kao prvo, dakle ti hrabrosti za tako nešto. Kao što sam već rekao, ja sam Sloven. Kao mali, bio sam otet od strane vizantijske vojske. Odveli su me u kamp, gde su mene i ostalo decu trenirali da budemo deo njihove specijalne vojske. Ne sećam se svoje porodice. Možda bih se i sećao da sam bio malo stariji. Vremenom postao sam prvi čovjek za car. Zapravo, ti si Sloven koji je otet kao dete. Da. Pa dobro, sad ti verujem. Ja ti verujem. I ja isto. Imaš naše poverenje. Braćo, ovo je Bajan. Upoznao sam ga u lovu. Dobro. Pozdrav.
Perone. Perone, kako možeš biti siguran da možemo da verujemo onom čoveku? Da nije bilo tog čoveka, uhvatila bi me vizantijska straža. Ne kažem ja ništa, Perone, samo mi je malo... Sumnjivo mi je što si naišao na njega baš kad si bio u blizini Vizantije. Ali si već malo previše u ovom kampu. Čekaj, pokaži malo poštovanja. Bajan će ostati sa nama. To je konačno odmah. Da li ti stvarno želiš da nam pomogneš da pobedimo Vizantiju? Naravno, kao i vi, ja želim da naš narod mirno spava, a to neće moći dok Vizantija nastavi da krade i napada. Pa dobro, onda morat ćeš da nam pokažeš svoje umeće baratanje mačem. I sekirom. Naravno, ima vremena za to, ali večeras samo hoću da se odmorim. Razumemo. Sigurno si imao naporan dan. Perune, brine me Ivček. Idem da vidim šta je sa njim. Ivček, šta je bilo ono u kampu? Koje? Znaš ti dobro na šta ja mislim, ono sa Bajanom. Moj problem nije sa Bajanom, već sa Peronom. Ne razumijem. Gledaj, Peron i ja se poznamo već duže vreme. Kad god mi je trebala pomoć, on je bio tu da je pruži. Kad su stvari kretale ka lošem, svelo se na njega i na mene. Sad dođe onaj čovek i promeni se sve to. Ne znam, jednostavno, ne verujem, ne znam. Znam ja da ti i Peron samo što krv svoju ne deli. A baš zato pokušaj da upoznaš Bajana. Dobro. Žaru samalu, oj matuši, matuši, kam tu mani auginai, kam tu mani auginai, kam tu mani auginai, ir vaisko užrašiai, ir vaisko užrašiai, ir vaisko užrašiai, ir tris trūvas nukalai, Trūvas nukalai, pirmą triūvą triūbijo, iš kiemelio išjodams. Iš kiemelio išjodams. Antrą triūvą Recimo ne povući. Generale, gdje je car? Car je zamolio da ga niko ne kamirava. Šta ti treba? Moram da vam ispričam. Prie vaiskelio pristoja, man žirgelis užvingo, visas vaiskas sužiūro. Vreme je. Za šta? Vreme da ti mali Sloveni pada. Kako planirate to da izvedete? Poslati ću šaku najboljih ratnika da ih se tarasi. Njih je malo, neće biti problem. Planirate da pošaljete vojsku? Da. Znate vi šta o ovim protivnicima? Samo znam da nisu ništa u poređenju sa nama.
čim je kralj poslao samo par nas, znači da će biti brza pobjeda. Jadni mali Sloveni, ne znaš tek. Ovdje nema nikoga. Uplašili se i otišli.